Na terenu u Krtinskoj odigrano je 19. kolo prve opštinske lige u kom je domaća ekipa triumfovala 1:0 protiv gostujuće ekipe fudbalskog kluba Duboko iz Male Moštanice. Tokom susreta dosuđena su 2:1 terca. Prvi gosti nisu realizovali u pogodak nakon sjajne odbrane golmana Krtinske Nemanje Bugarskog. Drugi penal bio je dosuđen za domaćine koji je iskoristio jedini strelac na susretu Stefan Vasiljević i time doneo nova 3 boda svojoj ekipi. Pa nije loša bila igra s obzirom na vreme, teško vreme je bilo, mučili smo se dosta da damo gol, tu smo odigrali nešto na sitno, Maksimović je pao, Stefan je fantastično izveo penal i to nam je vodeći gol. Zatim gosti su imali također penal, da li je bio ili nije, to je gotovo i naš golman je fantastično odbranio. Naredni protivnik Krtinskoj biće ekipa Borca. Gostujemo Borcu sa Ušća. Može se reći da je neki derbi tu, pošto su i oni u vrhu, mi smo drugi trenutno, a oni su, ja mislim, treći ili četvrti. Mada smo se mi odvojili jedno 10 bodova, naravno idemo na pobedu, kao sve utakmice idemo na pobedu. Pa, ako nam se otvori mesto da idemo dalje, da budemo prvi, ići ćemo dalje, jurit ćemo to. Jurimo prvo mesto, u suštini. Sekretar fudbalskog kluba Duboko imao je primedbe na kvalitet suđenja. Pa, s obzirom kako smo odigrali ranijih par kola, ovo je bilo zadovoljavajuće, nismo se obrukali na terenu, mogu slobodno kažem, ekipa Krtinski imala malo više sreće nego mi. Čestite im na pobedi, želim im svu sreću u daljem takmičenju. Suđenje ne bih da komentarišem jer nije ni po propisima, samo bih hteo da skrenem pažnju i na čelnik je Fudbalskog saveza Obrenovca i da podvučem crtu da kako je stanje u Fudbalskom savezu Obrenovca, to se kasnije odražava i na ostale sekcije Fudbalskog saveza, pre svega na sudije. Mislim da je na veoma niskom nivou suđenju u Obrenovcu. Gospodin Žika Živanović je relativno skoro preuzeo funkciju glavnog komesara za suđenje i nadam se će on kao sudija sa visokom reputacijom u visokim rangovima fudbala uspeti da dovede u red i da ćemo stvarno imati bolji kvalitet suđenja, s obzirom da je kvalitet fudbala znatno viši nego na nivou opštinske lige. Fudbalski klub Duboko u narednom kolu prve opštinske lige dočekuje fudbalere iz Urovaca.